Ovo je zaista bilo vredno gledanja. Upravo je bilo i kući pušten ljubavni klip Marka Njušovića, Janjuš i Aneli Ahmić povodim jučerašnjeg dana zaljubljenih. Njih dvoje su sve vreme gledali klip sa osmehom na licu. Ahmić je u jednom momentu i zaplakala, o čemu smo već govorili. Maja Marinković i njihov ljubavni klip osmatrali s pušionice, dok je u prvi mag bila nema i suzdržana, potom pevala pesmu i smejala se na sav glas, a Uroš Stanić se totalno raznežio zbog ovih ljubavnih scena. Maja je bila hladnokrvna dok je posmatrala snimak ljubavi Aneli i Janjuša. Kako to obično i biva, Marinkovićeva je prilično suzdržana kako bi ispalo da je ništa ne dotiče, ali činjenica je možda drugačija. Bila je obeznanjena i gledala je samo u jednu tačku. Bilo kako bilo, ona je ipak ostala pri sebi i nije pravila nikakve scene. No, kako smo rekli, nakon toga je prasnula smeh i pevala pesmu.